evo, majke mi, sramotno je. Bedno je. Sramota je i bedno da je dozvoljeno da se ovo uradi uopšte ovim ljudima. 3 godine, 5 godina. Te čestite ću u reku Didu, pa će Didu dole do Paraćina. Imam sina, samo dva sela. Mislim, nemojte to da radite. To je ružno. Ružno je to. Nije smelo dobro. To je teško. To je bolno. To je bolno. A htjela me učiteljica ubije onda. Kad je izašao, majke mi izašao, ona je...